Nalazimo se u Bell Expo centru gde će se održati Infusionov event u saradnji sa CFL-om. Na naše veliko zadovoljstvo sa nama je jedan od naših najboljih stand-up trenera, gospodin Viša Bačulov. Višo, ti ćeš danas nastupiti za tri takmičara na ovom eventu. Oni kamnički će predstavljati Dragan Cimeša, Ognjen Rauković i Fabio Alberto. Kako su spremni momci i šta očekuješ od njih večeras? Moji momci su spremni uvek. Mi smo bukvalno stalno na stand-by-u za sve te velike svetske promocije, tako smo i sada. Dragan je pre dve nedelje radio meč u Cirihu, Fabio je pre mesec dana radio turnir, tako da mi smo stalno u treningu, stalno radimo i očekivanja su za mene uvek ista, pošto ja mrzim da gubim, kao i moji borci, pobeda. Šta očekuješ od samog eventa? Vidimo da je stvarno vrhunski organizovano. Pa ovo je prvi put da je ovakav event, da isključivo kickbokserski event ove veličine u Srbiji. Očekujem da borbe budu ok, jer ti momci, ovi svi ostali što su na fight cardu dobili su neki prvi put prilike da se bore na ovako velikom eventu. Tako da biće interesantno da vidimo kako će oni to iskoristiti. Ali ovaj, za ostal, za main card, mislim sve te borce već znamo, svi su oni već poznati, već se pojavljivali na CFL-u, na velikim turnirima, iskusni su, tako da mislim da će sve biti kako treba. Kaži mi tvoje neko mišljenje, kako vidiš razvoj profesionalna kickboksa u Srbiji u posljednjih par godina? Pa ovako, ja mogu s ponosom da kažem da sam ja jedan od tih ljudi koji je inicirao razvoj profesionalnog kickboksa. Mi smo prvi koji smo počeli da putujemo i da radimo velike mečeve u velikoj sceni, Kina, cijela Evropa, mislim sve... Ozbiljne kontakte sam napravio. Ozbiljne kontakte, a to je sve, mislim, krenulo je sve od tog FFC-a, od Futuresa, tu sam ja video kako, šta, gde, kako ljudi dišu, kako funkcionišu i bukvalno smo uletali smo glavom u sve to i svaki put smo napravili rezultat. I to je, od tog rezultata je nastalo sve što je danas. I nastavili smo da pravimo rezultate. Ti si sve prisutniji u MMA-u, imaš saradnju sa Family Fight Teamom, vidimo da radiš stand-up sa njihovim borcima. Kaži mi kako je došlo do saradnje i kako proteče saradnja? Ne, to je jako interesantno, ali ja sam bio ono protiv toga da se mešam u tuđe sportove, ali Stefan Sekulić je krenuo da dolazi kod nas u klub, ja sam video da on tu trenira i... Prišao sam mu, hteo sam da mu pomogne malo da vidimo i zajedno smo počeli da radimo, da pravimo neki stand-up stil za MMA i meni su se ono mnoga vrata u glavi otvorila, počeo sam da mozgam o tome, vidio sam u tome neki novi izazov i jednostavno smo krenuli da radimo i sad je tu sad u timu došao i Rakić i još dosta boraca koji dolazi, Miro Jurković, Brazilci dolaze često kod njih, pa tako da i s njima radim. Napravio sam saradnju sa Shoot & Box čuvenom akademijom iz Brazila, tako da kad otvorim, u septembru bi trebao da otvorim džim u Curitibi i hoćemo da napravimo neku koaliciju za Shoot & Box, tako da sve to ide u tom nekom pravcu da ćemo na kraju svi da radimo MMA. Tvoj najveća nada na neki način, Dragan Cimeša, potpisao ugovor sa MTK Global, ali tako sa SBC-om. Sa SBC-om, da. Da li ćemo njega gledati u MMA-u? Ove godine verovatno hoćemo jedan meč, neki uvodni da prvo čisto dopipamo teren, da imamo kako će da se snađe, jer on je stvarno rođen za sve borilačke sportove, ima jako dobru psihu, jako je smiren, staložen, nema tremu, ne paniči, i pravilno se od početka radi s njim. Tako da na Bojanu je da procenje tome kad bude spreman da odi MMA meč, ali za sada kod Dragana je nama prioritet VLF, Kunlun, Infusion, sve ove svetske promocije dok ne uzmemo što više pojasa, kasnije kad ga nafilujem sa svim tim pojasima velikih organizacija, ćemo lako preći u MMA. Dragan je svoj poslednji meč izgubio sudijskom odlukom. Kaži mi koliko će njim... Predposlednji. Predposlednji, da, ospravi on pobedio. Koliko će mu to uticati na psihu za nastavak? Dragan meč nije izgubio taj sudijski odluk. Dragan je u tom meču izašao kao poražen, ali je u suštini trebao da pobedi taj meč po svima i po svim standardima. Tako da Draganu je to samo služi kao neke veće motivacije što je dokazao i u Švajcarsku sad zadnji meč što je radio. Tako da sad bukvalno samo nastavljamo taj put gde smo krenuli i posle ovog ću da mu dam malo pauzu, pošto ove godine već imao 7 profesionalnih mečeva. Malo diskulira mesec, dva dana i od septembra nastavljamo pun gas. Ima taj letnji kamp što pravimo u avgustu od 7. do 14. Da, tu već ima preko 60 prijavljenih boraca. Tu ćemo da krenemo opet, da ulazimo polako u trening. Ja mislim krajem avgusta bi već možda trebao Tatner da radi, nešto pregovaramo i VLF od septembra. Kakvi su planovi za Morning Carnage Global?
Vidi, ja sa Ronin Carnageom ne prim planove, jer u Ronin Carnage se stalno sve pokreće. I ja sam bukvalno u mašini, ja sad nemam onu priliku da stanem, jer ok, sad ću da stanem pa ću da radim šta će biti sledeće. Ne, nama stalno dolaze ponude, stalno sve se vrti. Moj plan sad je da pokrenem tu BPN Strikers ligu za te mlade borce, hoću krajem septembra, početkom oktobra u Novom Sadu to da krenem. Jer fali mi to, fali mi da radim, fali mi mlada krv, fali mi mladi borci, ja sam uvijek navikao da imam pun džim, imam ga i sada. Ali ne mogu toliko brzo da ih probiju na veliku scenu jer im fali tih početničih mečeva, tako da ću to da se malo posvetim tome, da se malo posvetim tim mladim borcima. I naravno, mislim, mi smo tu gde jesmo, mi smo stalno spremni za sve izazove i guram. Svaka vam čast, hvala ti Mišo puno ovom intervju, mi se čujemo postaje mečeva tvojih momaka da pokomentarišemo mečeve. Pozdrav.